Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da se bavimo izradom kroja za suknju. Prvo ćemo da napravimo osnovni kroj za ravnu suknju. Nakon toga ćemo da napravimo kroj za pensil suknju ili takozvanu olovka suknju. To je uzana suknja u prevodu. A kasnije modeliranjem ušitaka mi ćemo da napravimo suknju A kroja. Pre nego što pređemo na krojenje, ja ću vas zamoliti da se pretplatite. Ako niste pretplaćeni, da mi lajkujte video, da komentarišete. Ukoliko neko želi da me zaprati na Instagramu, možete to učiniti. Ja ću u opisu ovog videoklipa staviti link za moj Instagram profil i to bi u principu bilo to. A mi sada možemo da pređemo na krojenje naše suknje. Povlačim ovde liniju pod pravim uglom. Ta će nam linija označiti pregib. Na ovoj liniji merim 50 cm. To je moja dužina suknje. Pošto sam ja niska, jel? Da vam kažem, nekakva standardna mera, odnosno standardna dužina suknje predstavlja nekih 10 cm iznad kolena. Kod svakog je to drugačije. Vi možete da odlučite da vaša dužina suknje bude duža, da vam suknja bude duža ili kraća, to je sve na vama. Ok, ovde gde sam označila ovih 50 cm, povlačim liniju pod pravim uglom, to će meni biti linija struka. I od te linije povlačim na dole 25 cm merim. 25 cm meni predstavlja visinu bokova. Visina bokova znači predstavlja razmak između struka i bokova. Ok. Takođe tu povlačim liniju pod pravim uglom. Ok. Ovde šta radim? Ovde ću da upišem sledeću meru. Moj obim struka podelit ću sa 4. To što dobijem povećat ću za još 4 cm. Znači da ponovimo. Obim struka podeljeno sa 4 plus 4 cm. Stavljam ovde tačkicu. Što se tiče bokova, ono što sam izmerila kao obim bokova, podelim sa 4 i dodam 2 cm. Zašto 2 cm? Zato što kada nosimo suknju, moramo da se osjećamo udobno. Moramo imati prostor za pokretljivost. Ta 2 cm će nam to dozvoliti. Znači, obim bokova podeljeno na 4 plus 2. Tu istu meru prenosim i na ovu liniju ovde koja mi predstavlja dužinu suknje. Ok. I te dve tačke ću da spojim pod pravim uglom. Zašto? Zato što mi pravimo ravnu suknju. Ovo je osnovni bazični kroj za ravnu suknju. E sad, da ne zaboravim, ovde sam, da vam kažem, ova 4 cm koje smo dodali ovde, to su nam za ušitak. Objasnit ću sve posle. U redu. Od ove tačke, koja nam je označila tu našu meru koju smo izmerili, povećavam 1,2. Podižem, u stvari, 1,2. Tačku 1,2, to ću da označim. I sada, treba da izmerim rastojanje od ove tačke do te nove tačke 26, to je znači 13. To je ovde negde 13 cm. I od te tačke ja ću ovde da označim 1 cm. Zašto ovo radim? 1 cm. Zato što mi sada treba da povučemo jednu liniju, da spojimo ovu tačku sa ovom ovde. Ali neću to uraditi tako što ću samo, znači, uzeti lenjer i povući. Ne, nego naše telo je oblo. I moramo ovde iz tog razloga da napravim jednu oblinu. Tako da ću ja to krenuti sada da spojim.
rukom, pošto nemam ja kod sebe krivuljar za pantalone i za suknju. Pa ću ja to polako rukom. Ok, samo da ja to malo popravim. U redu. I sve što nam preostaje da povučemo jednu liniju ovako, ali ovde ćemo podići za 0,5 cm. Stavit ćemo tačku. I to sada treba mi da spojimo. Ok. Osnovni deo smo završili i sada je potrebno da još samo napravimo ušitak. Ušitak koji će biti širine 4 cm. Uzimam drugi metar, uzimam ovaj metar da izmerim razdaljinu između ove tačke i ove, zato što ovaj može da se okreće, tako mi je prosto lakše. Ok. Stavljam tu prst i ovaj deo ću da presavijem. Tražim, znači, polovinu te mere. To je ovde. Ok. Na toj tački ću da povučem pod pravim uglom na dole 8 cm. Označavam 2 cm s jedne strane, 2 sa druge, jer kao što znate na početku smo dodali 4 cm, obim struka plus 4 cm, ova 4 cm ćemo da utrošimo za ušitak. Ok. To će otprilike ovako da izgleda. Ok. I to je to. Mi smo završili krojenje prednjeg dela, znači ovo je jedna polovina prednjeg dela suknje. Ovo je znači pregib. Što se tiče zadnjeg dela suknje, postoje dve osnovne razlike. Prva je da će ovaj ušitak da nam bude duži 2 cm. Odnosno sveukupno bit će dugačak 10 cm. To je to. To je prva razlika. Dužina ušitka. Druga razlika jeste ta što ćemo ovde da oduzmemo 1 cm da bi suknja nama bolje stajala, jer ona se povlači po zadnji, zato što imamo zadnjicu, to je okruglina jedna velika, i ona će malo da nam se povuče, pa da bi nam lepše stajala, morat ćemo da je povučemo ovde 1 cm niša. I to ću ovde ovako lepo da spojim do ovog ušitka. U principu to je to. Dakle, ovo je razlika i dužina ušitka je druga razlika.
I to je to, u principu mi smo završili krojenje naše suknje ravnog kroja. Vi sada šta možete da uradite jeste da dodate još svuda po santimetar, dole na kraju suknje možete dodati i 2 cm i 4, zavisno kako ćete završavati suknju. To je sve do vas. Ova suknja je suknja, dakle, ravnog kroja. Na ovom papiru ja ću odmah da vam pokažem još jednu stvar. Ovo je suknja ravnog kroja. Ukoliko želim da pravim pencil suknju, odnosno suknju koja će mi biti malo uža pri kraju, ja ću ovde da oduzmem 2 cm. I šta sada treba da uradim? Sada treba da spojim ovu tačku sa ovom tačkom. I to je to. Na taj način od ravne suknje mi pravimo uzanu suknju ili takozvanu suknju olovka, pencil suknju. Nisam to baš najbolje, samo malo. To je to. I još jednu stvar želim da vam pokažem. U pitanju je modeliranje suknje. Vrlo kratko će da bude modeliranje. Kako ćemo od ovog kroja, koji je znači osnovni kroj za ravnu suknju, napraviti suknju A kroja, koja se dakle širi dole i to izgleda kao slovo A, zato se i zove suknja A kroja. Kako ću to da uradim? Nastavit ću ovu liniju za ušitak skroz do dole ću da povučem liniju pod pravim uglom. Ovo je, znate, najlakši način da se modelira ova suknja. Šta sledeće radim? Proseći ću taj deo tako da izgubim ovaj ušitak. Ovo je, znači, inače kroj za prednji deo suknje. Na njemu radimo. Isti je kompletno postupak i procedura i na zadnjem delu, na leđima. Kao što vidite, znači, ovo je sve ostavljeno, ovo je prednji deo. Papir na kome smo radili kroj za prednji deo. Ovo ću da prosečem skroz do kraja. Ok. Šta sad da radim? Kao što vidite, ovdje imam još jedan papir. Sada ću uzeti i zalepiti ovaj deo gde nam je bio ušitak. Dakle, taj ušitak više ne postoji. Malo da je to ne bi zabrljalo nešto. Ok. U redu. To smo zalepili. I sada
Kao što vidite, ovaj deo nam se otvorio. Jel' tako? Kada smo oduzeli ovaj ušitak, ovaj deo nam se otvorio i mi samo treba da ga ponovo spojimo. Znači, sa materijalom ovo će takođe biti izgleda kao ušitak, ali mi nećemo da pravimo od njega ušitak. Mi od njega pravimo proširenje za suknju A kroja. Kako ćemo to da uradimo, sad ću da vam pokažem. I ovde ću takođe da zalepim. U redu. To je to. A ovaj ovde deo samo ćemo da spojimo. Jednu ovu liniju povlačim, spajam ovu tačku s ovom tačkom, ali prosto da ne bude ravno, nego da bude malo obla. To je to, sada ćemo to da isečemo. I to je to. Dobili smo sada pola kroja, ovo je i dalje pregib, polovina naše suknje koja će imati kroj A, znači širit će se dole. Dakle, ovo je opet jedna polovina. Dakle, ovo je pregib, ovo je jedna polovina suknje. Kroja A. Na isti način, po istom principu, možemo da modeliramo i zadnji deo suknje. I to bi bilo to za danas što se mene tiče. Nadam se da vam se svideo ovaj videoklip. Napišite mi u komentarima da li vam je bilo lako za praćenje, da li možete da razumete to što ja govorim vama i kako vas učim da krojite. I u principu to je to. Obavezno se pretplatite ako niste pretplaćeni, lajkujte mi video, šerujte ga i ostanite uz mene do kraja. A mi se vidimo uskoro u nekom novom videoklipu.